Dobro jutro. Evo nas i ovog jutra, naravno da pijemo prvo jutarnju kafu ili čaj, kome šta više prija. Ja se nadam da moj kolega može da dođe samo malo da podigne ovu kameru, jer mi je glava isečena, kao da ovaj deo temena nemam. Hvala kolega. To tako, da se vidi da imam celu glavu kolega, da ne bude baš da sam ostala ovaj, da nemam taj gornji deo. Odlično. A ja sad možemo da nastavimo, sad se nekako sviđam i sebi. Toliko razveselila i toliko nasmela, svaka je čast. Jel može kasnije? Ne može, kasnije mora informacije. Op, nema više. Dobro, ajde probat ćemo kasnije da čujemo Eurokompasa. Ja ću samo da vam kažem da jeste velika gužva, mnogo vanrednih polazaka će biti. Ajmo sad 10 časova, 15 minuta, mnogo obaveštenja. A onda ide jedna lepa priča, ja samo moram da vam kažem da mnogo lepo miriše, iako je moj gost rekao hladno je, nije baš mnogo vruće, ali vidjet ćete o čemu pričamo. Evo nas 9 časova, 54 minuta, pa vidite ovako, pisac koji je trebao tu da bude kod nas, ja mislim da je uganula nogu i da ne može da dođe ovaj, da gostuje i da bude gost televizije Fimija.